Šlopta nekako stiže do futbalera na desnoj strani. Evo prilike! Evo šanse! Evo gola! Evo gola! 1-0! 1-0, 74. minut! Lomi, lomi, pa slomi! Prijović! Euforija oko plasmana Srbije na mundijal posle osmogodišnjeg izostanka skoro da je prestala otvaranjem slučaja Muslin. Selektor koji je uspeo da učini ono što njegovi prethodnici nisu sa klupe reprezentacije Srbije je otišao u blagorečeno neprijatnim okolnostima. Umesto da srpska fudbalska javnost lagano uživa u uspehu u koji je realno malo verovala, došlo je do novih, nažalost dobro nam poznatih predmundijalskih igara. O tome šta je razlog za Muslinovu smenu morali smo da saznamo posle višenedeljnih spekulacija i svojevrsne reality show situacije u kojoj su mediji iz dana u dan nagađali ili ti nešto saznavali. Trebalo je, ali nije posve sigurno i da smo, odnosno da ćemo ikada. Kao što ni danas nismo saznali ko je to pomagao Radomiru Antiću i Iliji Petkoviću da sastave najbolji tim. No ostavimo prošlost tamo gde jeste i vratimo se u sadašnjost. Da su stvari bile postavljene kako je trebalo, ne bismo došli u situaciju da čuveni BBC o srpskom fudbalu izveštava iz ugla rubrike Verovali ili ne. U pozadini cele priče spominje se ime jednog fudbalera, bisera srpske škole fudbala Sergeja Milinkovića Savića, igrača čija se vrednost u poslednje vreme procenjuje na 90 miliona evra. Srbija više sebi ne sme da dozvoli luksuz da izgubi niti jednog igrača, što je u prethodnim godinama bilo pravilo, a ne izuzetak. Da li zbog teranja inata ili nečeg drugog, tek Muslin je na sve načine obrazlagao zašto na njegovom spisku nema mesta za fudbalera Lacija, 22-godišnjaka koji će, ako ga sreća posluži, pošto sve drugo već ima, dominirati svetskim fudbalom u narednoj deceniji. Imam svoje neke kriterijume po kojima zovem igrače i ja mislim da sam, rekli ste da je veliki uspeh i ja mislim da sam pokazao svoju stručnost, da sam svoju stručnost pokazao ovim plasmanom i da od ovih igrača koji su možda u prethodnim ciklusima imali dve godine manje ili četiri godine manje, igrali su u boljim klubovima nego i što igraju danas i da smo sa tim svim istim igračima koji su bili gubitnici postali pobednici i kvalifikovali se. Kad Sergej Milinković Savić bude ispunjavao ta tri kriterijuma, bit će pozvan. Ukoliko je Fudbalski savez Srbije u situaciji ili-ili izabrao budućnost umesto sadašnjosti, odluka deluje sasvim logično. Međutim, s obzirom na to šta se sve u prethodnim godinama dešavalo oko nacionalnog tima, malo je u Srbiji onih koji će poverovati da je izostanak Sergeja Milinkovića Savića jedini razlog za otkaz sada već bivšem selektoru. Pre će biti da je prste u pekmez stavio po neki menadžer, ili njegov menadžer, ili od menadžera menadžer, pa njegov menadžer. I kako posle svega verovati da će novi selektor raditi po isključivom trenerskom principu ne mešajte mi se u sastavljanje tima. Biće dobro ako novom vođi srpskih orlova bude uopšte data dozvola da se umeša u svoj posao. Bilo kako bilo, reprezentaciju čeka pripremni ciklus, ali biće zanimljivo videti kako će neko igračima objasniti da tim ne sastavlja selektor nego savez. S tim u vezi, prvi put u istoriji spisak igrača za predstojeće dve prijateljske utakmice nije sastavio selektor, niti njegov zamenik, niti vede selektora. Sastavio ga je neko sa Terazija 11. Lomi, lomi, pa slomi! Prijović! Naposletku, zar Srbija nije zemlja presedana? Pa što bi najvažnija sporedna stvar na svetu bila izuzetak?
Čekali smo, čekali i dočekali. Naš najbolji tim na jednom velikom takmičenju. Posle dugih 8 godina. Na početku kvalifikacija neverica, na kraju euforija, a onda muk. Nas, obične smrtnike, kao grom iz vedra neba udarila je vest da je onaj koji je Orlove odveo na svetsku smotru fudbala dobio šut kartu. Namerno rekoh, nama običnima sve to beše nestvarno, jer su oni drugi, ispostavit će se, još u Beču Slavoljubu Muslinu odsvirali posljednji valcer. I nećemo sada o zaslugama, ali zdrava logika kaže da je za plasman u Rusiju zaslužniji selektor od gospode i saveza. Podvlačim sa istim igračima koji su u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo učinili nemoguće. Ispali. Pa ipak, možda i grešim. Ne zaboravimo da su sa Terazija 11 ovog puta uspeli da spreče da Irci ili Velšani u Beogradu puste nekakav dron. I to je za svaku pohvalu. Jer sa minus 3 opet ispado smo. I zato, bravo gospodo, to je donelo odlučujuća 3 boda, a ne pobeda protiv Gruzije. Teško da neko na ovom svetu može da me ubedi da je srpski fudbal birao između Muslina i Milinković-Savića. Nekako, lično sam skloniji verovanju da su u pitanju neke menadžerske više sile. Jer priznaćete, mnogo je koincidencije sa godinama nam unazad. I na posljedku, zar komentar poslovično hladnih Engleza nije sam po sebi dovoljan? Srpska fudbalska, verovali ili ne, rubrika. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, moram da naglasim molbu, odnosno zašto ne zahtev svih vas koji ste pisali lično meni ili na adresu televizije, bivši selektor fudbalske reprezentacije i trenerski fudbalski mag Milan Živadinović. Gospodin Živadinoviću, dobroveče i vama. Pa, slušam vas kako lepo pričate. Vidite, kad su meni dali šut kartu, istovetna je situacija. Ostvarili prvo mesto, kvalifikovali se za Holandiju. Onog momenta je počela kampanja da me sklone. Pričat ćemo o tome tokom emisije. Ne, ali moram samo da vam kažem čime se oni bave. Oni su čak i kupili jednom našem funkcioneru, Peže Čerki, Peugeot 208. Znači, velika je lova bila da se skloni Muslim. Kako komentarišete njegovu smenu? Ajde kažemo, zašto je smenjen? Da li je to samo zbog nepozivanja Sergeja Milinkovića? Ma kako, pa nema veze kakav Sergej. Na kraju krajeva njegovo je pravo. On može da pozove igrača iz Žarkova, iz Hajduka sa Liona. Ne može njemu niko živi da se meša. I upravo to, ne dozvoljavati se da mu se iko meša, je bio znak za atak da ga sklone. Muslin je vrlo pretemperamentan čovjek, on odgovara bilo kakva provokacija. Znam kad sam mu ja rekao za jednu stvar, a on je reagovao i odmah je duplo vaskrsto, nemoj reci tima da ja imam duplo. Znači, on je čovjek koji je principijelan, pa nemojte, nije to prvi put. Pa Muslin se posvađao dok je bio trener u Zvezdi sa Draganom Đajićem. Je li isto bilo? Ko će da bude kralj? On nije dao i otišao. A napravio je generaciju vrhunskih fudbalera. Napravio je generaciju i otišao. I gledajte, šta je sad? Sad nije to problem što je on oteran. Tako i sad prestoji period od jedno desetak godina gde svako živi ko pokaže interesovanje za njega, sva sreća da on ima već određen autoritet u inostranstvu, inače to bi bilo pljuvanje, nemojte njega, on ne zna ništa, on je izlapeo, on je ovo, on je ono. Gledaj, u Srbiji sve će ti oprostiti izuzev uspeha. Gledajte, mladi ljudi su hendikepirani. Mladi ljudi gledaju ovo sve. Šta je u prvom planu u našoj zemlji? Realiti. Gledajte, nema niko ništa protiv realitija, ali nemojte ta selekcija igrača koja je unutra, koja ne radi ništa, koja se ne kupa i oni uzimaju po 4-5 hiljada mesečno para, a ovi klinci koji završe fakultet čekaju po 10 godina za posao ili ako dobiju posao, rade ga za 200 maraka, što je tragično, jer ovaj uspeh u kvalifikacijama trebala je da bude prekretnica za našu zemlju, da nekim novim, boljim, kvalitetnim putem znanja, edukacije i što je najvažnije rezultata,
je krenulo naše društvo. To je čak i Goran Bunjevčević, direktor, izjavio pred utakmicu sa Gruzijom, pozivajući navijače da je to utakmica od važnosti ne samo za fudbal, nego za našu zemlju. Ali pričat ćemo, spomenut ćemo i Gorana Bunjevčevića i Mladena Krstajića tokom emisije. Moram da vas pitam samo, da li je moguće da Muslin, ajde, ako govorimo da završimo tu temu Sergeja Milinkovića Savića, ne bi poveo na svetsko prvenstvo Milinkovića Savića ili je u pitanju nešto drugo, možda garantovano mesto u prvih 11? Ma ne, mi ne znamo pozadinu svega toga. Druga stvar, godinu dana ima do svetskog prvenstva. Treća stvar, otkud znamo kako je taj bilo ko koji vlada sa tim klincem. Ja ne mogu da kažem, gledao sam ga u Južnoj Africi, mali je mnogo talentovan i kvalitetan i dobar igrač. Ali je krenuo sa nekim koji mu štiti leđa. I šta se dešava? Znate, svi smo mi ljudi koji imamo i svoju sujetu i svoj ponos, pogotovo kad mi donosimo odluke. I verovatno je neko izvređao ovog i on je rekao ne, što je i normalno. Ne možeš ti zvati za dve ključne zadnje utakmice u ciklusu kvalifikacija dečaka koji je talentovan, prepustiti mu teret tih kvalifikacija jer moraš da pobediš, ali za mene je bilo simptomatično to. Utakmica u Austriji, koja je za nas vrlo važna, svi živi su se pojavili na toj utakmici. Naprimjer? Pa, vi znamo, i kandidati za budućeg selektora, i bivši selektori koji sebe preporučuju. Kad smo kod te utakmice sa Austrijom, komentar za smenu Muslina bilo je i da je smena spremana još pre utakmice sa Austrijom zbog slabe igre. Sad, kako to pije vodu kad je pre Austrije bila utakmica u Dublinu i mi smo pobedili Irce 1-0, dakle da je smena spremana bez obzira na tu priču i da nema veze sa slabom igrom. U Austriji se pojavio Dragan Stojković, Pixi, a pretpostavljam da je funkcioner drugi o kojem pričate, Milovan Đorić, pošto su oni komentarisali. Ako se ne varam, ispravite me ako grešim. Gledajte, neko moje iskustvo, samo da objasnimo vašim gledaocima. Kako to izgleda kad reprezentacija igra van? Prvo, tu je obično neki special avion, ne plaća se žute banke, svi oni dolaze, sve plaćeno u tom hotelu, jede se, pije se i ogovara se. Sprema se akcija koja treba da poništi, a verovatno još tada se spremala akcija da se svi rezultati Muslina ponište, zbog čega? Pa ja mislim prevashodno zbog sujete i ljubomore. Jer još jedan put se vraćam. Sve će vam oprostiti izuzev uspeha. Pa sećate se Božovića dok je bio u Zvezdi. Pa kad je osvojio prvenstvo, ma slabo igra, nema veze. Evo sad Crvena Zvezda je dovela dobrog trenera. Pitanje je dok će ja traje. Znate, to je tako na našim prostorima. E sad, ovo sa Muslimom ima teži karakter. Zašto? Jer ta vrednost tog uspeha nije samo odlazak na svetsko prvenstvo, nego minimum bar jedno 15 miliona. Pa ljudi, moji 15 miliona eura u današnjoj situaciji je velika lova. Spominjali ste u prethodnoj emisiji, interesantno je to, prisustvo Dragana Stojkovića oko reprezentacije. Ispostavilo se da je on bio bar, ako još uvek nije glavni kandidat za selektora. Priča se i da ga je Muslin pred utakmicu sa Austrijom oterao sa treninga, odnosno da mu je zabranio da prisustvuje treningu. Pa ja bi to isto uradio. Čekajte, postoje treneri koji imaju svoje novinare. On radi u Kini u jednom prosečnom klubu koji sam ja vodio godinu dana. To je Kvanđo. Vi vidite, svaka utakmica kad se pobedi, Pixi Stojković pobedio. Peti su u prvenstvu, da to preciziramo. Peti, to je neuspeh. Taj klub je kupio i vodio je Eriksson kad su bili među prva dva. Ali ovdje kod nas se sve izvrće, sve je bitno. Pa da li ste vi vidjeli koliko kandidata se pojavilo i imena za novog selektora kad je Muslin završio svoju karijeru. Svaki novinar je imao svog kandidata. E, to je ono što je najtragičnije. Prema tome, Pixi bre, moj ti je savjet, bio si igrač kod mene, veliki si igrač, dobar si igrač.
još si neiskusan da budeš selektor. Ako hoćeš da budeš selektor, radi malo u Niškoj Banji. 6 mjeseci, zašto? To je tvoj kraj, poznaješ dobro situaciju. Vi nigde niste radili na ovim prostorima. Vi hoćete ili reprezentaciju, ili Zvezdu, ili Partizan. Čekajte, ali i Užice hoće dobrog trenera. I Čačak hoće dobrog trenera. Svuda se igra fudbal. Međutim, vi tražite samo novu, veliku scenu. Ja se sećam kad je on završio karijeru, želja mu je bila, ko da im daješ igračke? Hoću da budem predsjednik saveza. Ja sam rekao pokojnom Bati Bulatović, alobre, na šta ovo liči? Na kraju krajeva ja sam prvi i jedini koji ga je zamenio na utakmici protiv Iraca, pa me pogleda, pa sam mu rekao, šta me gledaš, bre? Govorimo o Pixiju, jel? O Pixiju. Niko nije smeo. Trening u 10, kaže, Pixi spava kod prethodnog selektora. Koje bre spavanje? Pa nije ti tata ostavio ovo u nasljedstvo da možda se ponašaš kako re. Ostani u Kinig, vidim imaš velike pare i ovako voliš lovu. E se sećaš, Pixi, kad sam ti dao Mercedes 190? Nisi imao žutu banku. Pa sam ti dao i rekao da ćeš mi, kad budeš imao, jesam te cenio, voleo i dan danas te cenim, volim, poštujem, ali nemoj da ugrožavaš ove mlade ljude. Imamo mi dobrih trenera ovdje. To je ovaj trener Zvezde, to je Partizana, to je ovaj mali iz Voždovca, to je i Lalatović iz Čukaričkog. Pa zar ne možemo od naših trenera da napravimo saradnika? Ilija Stolica, ja, Voždovac, Nenad Olatović, je li tako? Jes. Šukarički. Pa vi i ja smo prvi spomenuli ovdje kad niko živi ga nije spominjao Paunović. Pa smo Kad smo kod Veljka Paunovića, jeste, upravo ste, u prethodnoj emisiji... Niko živi ga nije spominjao. Tačno. Sam Paunović, međutim, demantovao je negdje te pregovore. Pa gledajte, vjerovatno su ga već preplašili. On je vrlo posesivan dečko. Posesivan, dečko je se plaši, nije pokvaren, nije namazan svim bojama, on pošteno radi i radi dobro kad ga ostave na miru. Međutim, njemu treba dati ljude koji imaju iskustva i koji mogu da mu čuvaju leđa, a da pritom ga ne ugrožavaju u nekom razmišljanju da bi oni mogli da budu na tom mestu gde je on. A ko bi to mogao da bude? Da li to mogu da budu, na primjer, bivši fudbalski selektori? Ajde da kažemo, ako biste vi, ne znam, Ilija Petković pa ja sam se ili Radomir Antić, ako pa ja sam se njega... već sa Petkom prekjuče dogovorio, ajde da ovom malom čuvamo leđa. Šta vam je Petković rekao? Pa kaže, hoću. A na koji način da mu čuvate leđa? Pa kako? Ja ću da mu čuvam leđa u odnosu na javnost. Petko nek mu čuva leđa u odnosu na igrače koji su tamo, jer nemojte da zaboravite, većina tih igrača ima menadžere svoje, koji mogu da budu nagovoreni ti igrači, da bojkotuju, da se izgubi, što je naša specijalnost, da bi se otero Veljko Paunović. Je li bilo toga ranije? Pa hvala Bogu. Samo što nije moglo. Znate, ja nisam pravio pripreme u Hajatu. Ja sam kod Pere u Radmilovac. Pa postavim dva žestoka na kapiji. Pa ajdi, kidni ako možeš, jer nek dođe starleta u jedan, kao što su dolazile u hotel Hayat. Nema teorije. A kako, gospodine Živodinoviću, moram vas pitam, kako sad neko, ajde kažemo, fudbalska javnost, odnosno prosto, ajde, eto, obični mi, obični smrtnici, ljudi koji pratimo fudbal, ali nismo vezani za fudbalski savez i tako dalje, za struku konkretno. Kako da poverujemo u to da će Veljko Paunoviću biti odrešene ruke da on, na primjer, Veljko Paunović ili bilo kojem budućem selektoru, da budu im odrušene ruke, da on po onom trenerskom principu, ne mešajte mi se u sastavljanje tima, može da radi. Kad već po defaultu neki određeni uslovi će biti predočeni i budući selektor će morati da ih prihvati. Evo da vam kažem moje saznanje i moje iskustvo. Prvo, meni se nikako nije svidelo kad su Muslina smenili da za ove dve utakmice njegov kolega i asistent je rekao ja ostajem. Mladen Krstajić, govorimo. Pa nije bitno, bilo ko od njih. Ja znam Brazilci, Portugalci. Kad se šef smeni, svi idu.
i kažu hvala lepo, idemo u rizik. Pa bez posla, bez posla. Kod nas ne. Kod nas prvo što razmišlja da šefu crkne krava da bi oni došli. A da li postavljaju pitanje šta će biti posle te dve VD utakmice? Da li će novi čovjek koji dođe uzeti njih saradnike? Neće. Ja znam, kad sam ja bio selektor, Vladimir Petrović Pižon i Branko Rašović, istog sekunda su dali ostavke. Veličine srpsko-jugoslovenskog fudbala. Možda to bude jedan od uslova novom selektoru da stručni štab ostane isti. Pa ne može, neće mu to. Pa gledajte, mnogo ubacujemo u igru neke ljude za koje ja znam da su korektni, ali da je pritisak od menadžera i od određenih klubova koji bi hteli da ubace sad par tih mladih. Pa evo, vidite, evo već utakmica sa Korejom, je li tako? Uh-huh. Tu ima 2-3 mlada igrača. Oni ni u svojim klubovima nisu standardni. Ajde da to prokomentarišemo. Evo, dakle, govorimo o Mladenu Krstajiću kao VD selektora. Fudbalski taj spisak igrača prvi put u istoriji, čini se, objavio je Savez, a ne Mladen Krstajić, mada on to demantuje. Ali u svakom slučaju, naknadno Krstajić je pozvao 3 igrača. U pitanju su Krstičić i Radonjić iz Zvezde i Andre Živković, fudbaler Benfike. E sad, kada govorimo o fudbalskim kvalitetima, ajde da kažemo, nesporni su fudbalski kvaliteti ta 3 igrača. Međutim, ko je njih pozvao u reprezentaciju? Da li Mladen Krstajić, da li su ih u reprezentaciju ugurali menadžeri? Ako dozvolite trenutak samo, Krstičić je u Zvezdu došao. Zvezda je pikirala Mijailovića kad se povredio mladi Jovičić. Međutim, došao je Krstičić, nekoga je doveo u Zvezdu, neko od menadžera. Andrija Živković, znamo svi šta se dešavalo. Tako je. Oko njegovog prelaska u Benfiku, koji trenutno ne igra u tom timu ove rezerve, jeste budućnost srpskog fudbala, ali znamo svi kako je Partizan morao da plati penale određenim menadžerima, da ih ne spominjemo sada, u milionima evra. Treći fudbaler je Radonjić. Opet se pisalo, kada je dolazio u Zvezdu, u novinama o tome koliko će menadžeri njegovi, koji nisu spomenuti koji su, uzeti prilikom njegove prodaje i kakav je Zvezda napravila dogovor sa njegovim menadžerima. Znači, imamo 3 faktički igrača koji imaju jake menadžere iza sebe. Evo, sad ćemo prvi put pred vašom publikom da objasnimo princip kako se to igrači prodaju. Vi ste fudbaler. I ja dolazim kao predstavnik kluba, pitam jel bi vi išli za milion. Vi kažete meni, šefe, peške ću da idem za milion. Ja odlazim na razgovor s drugim klubom, u prisustvu menadžera. Dobar dan, dobar dan, šta ćete vi, ja ću ovo, vi ćete ono. Moje potpitanje, vi ste izrazili spremnost da kupite tog našeg igrača. Čovjek, predsjednik, kaže da. Šta mislite, da su i oni pošteni? Pa daj, nemojte me zezati. Pa i oni peru lovu. Dobro. Vi pitate mene, koliko vi tražite za to vašeg igrača? Ja kažem, za igrača 1, za klub 2. Vi se nasmete i kažete sobarici tamo onoj koja vas opslužuje, donesi još 2 viskija. Donese. Onda me vi ozbiljno pitate, jel vi znate gde ste došli? Ja kažem, kako ne, vi ste veliki klub. Pa da, prijatelju. Ali mi ispod 10 miliona ne kupujemo igrača. To je nama ispod časti. Ja sad, onako kako sam primitivac, razmišljam 10 miliona, ljudi moji, ja tražim 3, a vi kažete 10. To znači još 7, tu će biti uglavljivanja neviđeno. Vi me gledate i vidite da sam idiot jedan. I kažete, od tih 10, 7 ćete meni da vratite, a potpisat ćete da ste primili 7. Pa da li ste vidjeli sad ova nova lista ovih lopova belosvetskih, da je otvorena i imen i prezime koliko para imaju na tuđim bankovnim računima? I onda ja potpišem da sam primio 10, a u stvari 3, a 7 oni dele isto. Pa i oni imaju svoje kartele gdje se lova deli.
I menadžeri imaju menadžera. Pa ne radi se samo menadžerima. Ima uprava kluba, ovaj predsjednik kaže, pa čekaj, ja sam dao lovu. Onda ovaj kaže, mene, dobro, tebi milion, tebi, aha, 500. I posle 10 prodaja, malo li je to? E, to je ono što mi moramo da donosimo neko zaštićenje. Da više te prodaje igrača, ja sam uvek govorio, to mora da ima određenu kontrolu. Prevashodno, gledajte, to je mnogo opasno, možete život da izgubite. Međutim, ako ste konsekventni, ako imate odbrambene metode, ne mogu vam ništa. Pa i dan danas se ne zna zašto je ubijen bivši generalni sekretar Bata Bulatović. Pa gledajte, sigurno da je svašta se, pošto je to moj zet. Znate, on je moju sestru oženio. Meni su samo rekli, nemoj da se raspituješ. To nije tvoj posao. Iako sam od njega dobio otkaz. Od Bate Bulatovića? Pa nego šta. Nije bio tu i dali mi je otkaz. Ajde, kad ste već spomenuli to, da i to prokomentarišemo. Dakle, vi ste... ekipa se plasirala na evropsko prvenstvo u Holandiji i Belgiji. Smenjeni ste... Ne, otišao da držim predavanje u Grčku. Oni obično biraju kad vi izađete iz zemlje. Tako i Muslim sad izašao. I onda odbor za hit. Prvo, šta vam radi? Imaju svoje novinarčiće. I onda se Živadinović pobego, Muslim pobego, hoće da ide na drugo mesto, ovo ono, a to nema veze sa životom. Kad naprave tu atmosferu, onda uzmu jedan dvojicu igrača koji su njihove marionete. Pa mi smo pominjali sad neke, pa mislite da oni nemaju marionete među novinarčićima. Pa ja znam Piksijeve marionete. I to se permanentno tu daje lova. Gledajte, godinama je to prisutno u jugoslovensko-srpskom fudbalu. E, kad se napravi ta predatmosfera da treba da vas šutnu, onda izmisljaju kandidate. U ovom momentu, pa setite se prvi dan po smenjivanju Muslina. Pa ja sam u novinama video 50 kandidata. Svaki novinar je guro svog kandidata. Neki nisu, ni ne znaju gde je Beograd, bili su kandidati za selektora. A mi ovde imamo fenomenalne trenere. Ja sam rekao, trener Zvezde, trener Partizana, trener Voždovca, trener Čukaričkov, sve sjajni treneri. A svi bili selektori mladih reprezentacija. Ne odgovaraju. Ne odgovaraju, jer gledajte, njima odgovara ovi sa strane, kažu, slušaj, ako ja uđem, ti ćeš dobiti toliko od prodaje igrača, imat ćemo toliko. I svi se utali, svi sretni. Nesretnici jadni. Ko je vas smenio? Šta je bilo obrazloženje? Igrali ste sa Brazilom nerešeno, ako se ne varam. Imao sam sve pobede. Nisam dobio nikako. Jednostavno su rekli, smenjen si odbor za hitna pitanja. Isto je bilo. Čak nisu smeli da dođu kod mene. Ja sam 5 puta u to vreme jako loših odnosa Srbije i Hrvatske išao na stadion Dinama u Zagreb. Gde je svašta moglo da bude. Ali ja sam neki omiljen lik, znaju me svi. Ima čak neki koji su igrali ovde, su me najviše neprijateljski gledali. Za razliku, recimo, od profesora Gabrijelića, od Đalme Markovića, Gračanina i šta ti ja znam koga sve, Ćire Blaževića. Ljudi su me primali punog srca. Gledajte, kad je situacija nestabilna, svašta. Onog momenta nisu došli da kažu, ej, Živo, ajde dođi, napravi sastanak sa igračima i reci im kako igra hrvatska reprezentacija. Ne! A ja sam obezbedio bio da jedan princ stimuliše naše igrače i da im bogatu nagradu ukoliko pobedimo Hrvate u Beogradu. Nisu hteli. I onda su otišli nadobudno. Znate kako je? Treba imati mnogo hrabrosti sa tim zvezdama. Ja sam sve te ljude znao kad nisu bili zvezde. A kako ste funkcionisali sa njima kao trener? Trenirali ste, dakle, u toj ekipi su bili svi veličine. Bio je Mijatović, bio je Mihajlović, Savičević, bio je Savičević. Svi, ba... Pa kako sam redom, radom i donošenjem svojih odluka.
Gledajte, kod mene trening kad je u 10 sati, svi su morali da budu u autobusu u pola 10. To je meni sinišan. Ste trpili neke pritiske vezano za daj ovog malo pogore i ovog? Pa nisam im dozvoljavao. Jesu pokušavali? Pa ne, oni mogu da pokušavaju koliko hoće, ali oni znaju da sam ja ludak i da ja nikad ne bi. Najveću pobedu sam izvojevao protiv Iraca kad sam menio Piksija. Ali sam to uradio na jedno korektan način. Sačekao ga u hodniku i rekao, sad ideš u vlačionicu, skini se, nemoj da reaguješ, istuširaj se, posle utakmice ću ti reći šta je uzrok. Nije uzrok Piksi igrač, nego Piksi umor. Nisi se odmorio, neću da zvižde tebi i meni. I igrali smo protiv Iraca sa tri špica. Siniša Mihajlović je išao sa Mijatom kroz onaj tunel i rekao je, ovaj živo je mnogo hrabar, promenio Piksija. A Mijat mu je rekao, koji mene zna iz crnogorskih dana, pa ti ne znaš ko je on ludak. E sad, kad smo već kod toga, na koji način igrači, kapitan reprezentacije, da to spomenemo, Ban Ivanović je izjavio da je atmosfera malo poremećena, ali da su igrači tu da igraju. E sad, rekli smo da je trenersko pravilo, naravno, trener svaki koji dođe kaže ne mešajte mi se u posao, bar tako je javnosti predočeno. U ovom slučaju, novom selektoru biće predočeni određeni uslovi da mora da povede nekolicinu igrača. Dakle, prvo me interesuje komentar na to što kaže Ivanović, da je atmosfera malo poremećena, a drugo, hoće li novi selektor morati da pristane na te uslove? Pa gledajte, mi to ne znamo. Gledajte, apsolutno, Ivanović je jedan od najiskusnijih igrača, vrlo je korektan i fair. Kad je on rekao da je poremećeno, znači poremećeno je. Šta je najvažnije u ovoj situaciji? Gledajte, ja sam takve stvari, bile su tri grupe. Siniša Mihajlović, Jugović jedna grupa, Crnogorci druga grupa i treća grupa, ovi mlađi. Razgovor. Znate kako sam ja rešavao problem sa Darkom Kovačevićem i Miloševićem? Što većina... Govorimo o dvojici centarfora, znači isto pozicija. Ne mogu oba dvojica da igre. Ja kažem, slušaj, Savo ili Darko, ja smatram danas da treba da počne taj i taj. Nemoj da se ljutiš, nemam ništa protiv tebe, ali tako mislim. I niko ne može da promeni tu odluku. Ma nema problema. Ali treba im reći, ovi nemaju muda da kažu. E sad, moram da vas pitam tu. Dakle, postavlja se tu pitanje kako da poverujemo sada da će, evo, konkretno, ajde da uzmemo Veljka Paunovića kao budućeg selektora, mladog, doveo je mladu reprezentaciju, znamo svi omladinsku do kakvog uspeha. Možete li vi, evo da pitam vas, da poverujete da će Veljko Paunović sastavljati tim na svetskom prvenstvu? Ili će mu neko pomagati u tome kao što su pomagali Ilija Petković, odnosno Radomir Antić? Po znacima navoda, naravno. Gledajte, ta saradnja i ta pomoć mora da bude nevidljiva. Znači, tu si, čuvaš mu leđa, ukazuješ mu gde su problemi, šta bi moglo da bude, ali se ne eksponiraš. Nema izjave po novinama, ja sam rekao treba ovo, treba ono. Ne, ti si tu nevidljivi duh. Tako rade vani ljudi. Pa tako rade savjetnici. Kod nas savjetnici su glavni. Oni se busaju da oni donose odluke. I treba pustiti, gledajte, treba dobro snimati te utakmice. Ne sedeti na klupi, nego sedeti na tribinama. Kad je moment za neku promenu ili nešto, uvek može neki kontakt. Znate kako kontaktiraju ovaj? Evo, ja sam radio u 12 zemalja. Preko telefona. Staviš u slušalicu, on ti kaže, gledaj tamo, vidi ono, ono. Jer ne možeš, vrlo je bitno da imaš korektnog saradnika kome ćeš pomoći. Kod nas su drugačiji oblici te zajedničke saradnje. Daj da ga sapletem, da ga zeznem, da izgubi, pa da ja dođem. Pa onda njega zeznem. I to tako ide u nedogled. Ja smatram da u ovom momentu
Veljko Paunoviću, bio si kod mene kapiten u mladoj reprezentaciji. Družio sam se s tvojim ocem, s tvojom porodicom. Slobodno prihvati da budeš selektor, mlad si, pametan si. Vrlo si pametan, dečko. A što se tiče pomoći i saradnika da budu nevidljivi, izaberi i predoči hrabro i jasno ljudima koji odgovaraju za fudbal. Pa ne može Milovan Đorić da bude, bre, da on odleđuje ko će bude kandidat za selektora. Pa Đoro Gaj Luk, bre, gore na Zlatiboru, bre. Šta se ti mešaš, ide on s Piksijem u Beč. Pa dosta je više toga. Ti nemaš veze. Možemo li da kažemo ko je, na koji način, eto pričali ste sa Ilijom Petkovićem, rekli ste i sami pre par dana, ko je njima dvojici, pod znacima navoda, pomagao da sastave tim? Neverovatno, gotovo neverovatno zvuči činjenica da je ekipa pod vođstvom Radomira Antića iz ove perspektive gledano pobedila Nemačku u grupi i nije se plasirala u takmičenju osmine finala. Ja mislim da je tu ljubomora bila vis-a-vis jedne velike nagrade, znate. Svi su oni imali velike plate i velike nagrade. Ja ću vam reći, moja plata u to vreme je bila 100 maraka za to. Zato su želeli uspjeh. Kao selektora? 100 maraka. Zato su želeli uspjeh, pa onda kad odeš na veliku scenu da napraviš nešto veliko i da zaradiš velike pare. Gledajte, oni nemaju hrabrosti da rade u klubovima. Pa nije sve raditi u reprezentaciji i u reprezentativnim selekcijama. Zašto? Imamo mnogo posrnulih gradova koji su bili nosioci i stub srpskog fudbala. Prvo je Užice. Ne može Užice da igra u drugoj ligi. Najbolji igrači su dolazili. Čačak, evo gubimo ga. Radnički Niš pada. Evo, juče sam ih gledao, 4 komada su dobili od Zvezde. To nikad nije bilo. Kad sam bio trener Radničkog, mi smo tukli Zvezdu. Ja se sećam, pre 25.000 gledalaca, 3-2 je bila utakmica. Fenomenalna. Itd., itd. Ali mi smo dozvolili da nam se sve stacionira u Beograd, da se svi budu nekim reprezentativnim selekcijama. Ako si dobar trener, odradi 5, 6 ili 2 ciklusa u nekom klubu, napravi nešto, preporuči sebe, ideš u reprezentativnu selekciju. Veljko Paunović je preporučio sebe. Zašto? Po svojoj titulu svetskog prvaka. Milojević, Zvezda, Đukić, kako se zove, Lalatović, oni su preporučili sebe dobrim rezultatima s mladom reprezentacijom. Pa šta hoćete više? Nemoj sada mi izmišljate neke sa brda dolaze istekom ugovor. Pa šta me briga što mu istek ugovor? Neko ostane i dalje. Uzimaj 5 miliona mesečno, a ne diraj u ovu. Jer novac u Srbiji i kvalitet se rađa i stoji u siromašnim ljudima. Ne u bogatim. Sad ćeš ti da dođeš, imaš 10 miliona i misliš da si neko i nešto. Kupuješ novinačiće, pišu bajke o tebe, o tebi sve na Veresiju dobijaš, hotel, stan, hrana, putovanja. Pa ne može to više Srbija. Kako to što se novinara tiče funkcioniše? Ispričali ste mi anegdotu da ste, dok ste bili trener, pobedili Partizan u derbiju, a da se posle tog derbija pisalo nečemu drugom. Čemu reći? Pa to je to kad te mrze. Kad te mrze ko psa. O čemu se pisalo tada? Pa pisalo se o 29. igraču i to su napravili celu stranu i pitali su ga da li si ti dečko zadovoljan. On kaže nisam zadovoljan. I onda dolaze, oni naprave prosto proširenu priču. Jeli pa ovaj tvoj igrač je nezadovoljan. Preko hvala Bogu da je nezadovoljan, on je 25. Nije ni rezerva. E, to su te zamene teze, znate. Nekad je bilo kontrole među i tim novinarima. Danas nemate. Pogledajte danas ko je sve novinar. Pogledajte.
nemaju veze sa životom. Oni će me verovatno posle ovoga ispljuvati. Pljujte slobodno, udarajte me direktno u glavu, baš me briga. Ja sam svoje završio. Ja samo hoću da pomognem mojoj Srbiji, mom srpskom narodu i srpskom fudbalu. Neću da barabe utičete da se sve sruši, da se sve uništi i da vi kažete sad imamo 6 mjeseci za pisanje. Kako vi možete da vodite ovu emisiju bez provokativnih pitanja? Proste lepši od svih njih, da vam kažem. Ličite na čovjeka. Oni ne liče ni na što. Pustili one brade, deru se tamo gol kad padna. Gol, ovo! Naučili od Milojka Pantića. Pa Milojko Pantić je jedan jedini, bre. Treba imati hrabrosti, kvaliteta i sve to. Ja sam mu to rekao u oči. Ali zato mislim da budućnost ove zemlje u svim sferama života je u kvalitetu. Ne može više bez kvaliteta. Ne može starleta da dođe da bude sportski novinar. Ona je kao dobra sa fudbalerima. Ne može. Prvo nema glas. Pogledajte, svi neke piskave glasove, ja ne znam odakle im, gdje su ih pronašli, kupili verovatno na pijaci Zemunsko. Moram vas pitam, kada govorimo o igračima, o njihovim transferima, o tim menadžerima koji upliću naravno svoje ruke tamo gdje im je mjesto i gdje nije, koliko raste vrednost u procentima jednog igrača kad se nađe na spisku za svjetsko prvenstvo? Znači, ne kad zaigra, a koliko kad zaigra? Pa raste dosta. Znate, imate vi kontraefekat. Ako niste na spisku ili ako su menadžeri protiv vas, ne možete posao da dobijete. A onda oni lukavo dođu. Jedi, a gde radiš ti? A sve su zatvorili. Sve su obavestili da si prolupo, da si mator, da ne možeš ovo, ono. Ja i ne tražim, da vam kažem. Tako i mladi igrači. Pa zar u našoj zemlji nema toliko dobrih, kvalitetnih, siromašnih dečaka koji mogu da budu veliki igrači? Zar sve moramo da tražimo po autobuskim stanicama Južne Amerike ili Afrike? Pa nemojte, ja radim u Africi. Svaka 2 mjeseca idem u Ganu. Tamo sam šef akademije. Za 500 dolara, znate kakvih igrača je imao 19 godina, koji bi sretan bio da dođe da igra. Ne, ali menadžer hoće njegovu cenu da pretvori u 500 000, da bi on mogao sa nekim da podeli tih 450. E, kod mene nema deljenja. Ide direktno na vrata kluba i mislim da ljudi sad, evo sad je došlo vreme u Fudbalskom savezu, kad vas napadaju svi, sad napravite pravila ponašanja. Napravite od bivših selektora, kao Miljan je to radio. Bila je ta komisija, ali ko je bio selektor, ne ovi u prolazu, preko novina, napravite trojicu, nek se konsultuju, nek daju pravila šta treba imati da bi bio selektor, nek se traži potražnja, koji profil trenera hoćete, da li hoćete od 35 do 45, da li hoćete od 45 do 65, izaberite, ali dajte svi podršku i da potpišu svi podršku tog čoveka, ako je to Veljko Paunović. Ja glasam za Veljka Paunovića, jer mislim da bolje rešenje u ovom momentu Srbija nema. Ako Veljko Paunović, opet kažemo, dođe na to mesto, ili Vladimir Vajs, ili već, ne znam, Dragan Stojković Pixi, kogod dođe na to mesto, kako će neko da objasni igračima, u ovom slučaju, evo, Ivanović kaže malo je poremećena atmosfera, kad igrač kaže malo je poremećena atmosfera, verovatno nije to malo, malo više, ali sve jedno. U tom slučaju, kako će neko igračima da objasni da tim ne sastavlja selektor, nego da sastavlja neko drugi? I kako to utiče na atmosferu u timu, na međusobne odnose, na odnose u samom timu? Pa mi ne znamo ko sastavlja. Znate kako? Napravite sastanak sa igračima. Napravite sastanak, pa dođe predsjednik Okeza, dođe selektor, dođe iz te komisije jedan, dvojica i kaže: gospodo, svi mi smo se odlučili da bude Veljko Paunović. Mi smo svi jedno, Srbija.
On je samo deo te ekipe kao selektor. On ima jednu jedinu obavezu da bude uredan, da bude disciplinovan i da napravi dobar rezultat. Ako to ima, ostaće, ako nema, čao đaci. A kada govorimo o autoritetu... A o autoritetu nećete imati problem. Gledajte, uvijek napravite razgovor s kapitenom i kažeš kapitenu, slušaj, od sada si mi ti zadužen da sve funkcioniše kako treba. Ako ne funkcioniše, promeniš, pa drugom daš traku. Pa kakve veze ima to? Neće ovaj Pera, hoće Mika. Šta, mislite da je velika razlika u kvalitetu između igrača? Izaberite 25 igrača, sve je to manje više isti kvalitet. Dobro, bližimo se kraju emisije. Šta možemo da očekujemo posle svega od reprezentacije u Rusiji? Naravno, nadamo se svi, verujemo najbolje, ali vidjet ćemo i žreb kakav će da bude. U svakom slučaju, šta možemo da očekujemo i na posletku, ukoliko, da ne prediciram, ali ukoliko bude loš rezultat, ko bi trebalo da odgovara, selektor ili savez? Odnosno, vrh saveza. Pa prvo treba sprečiti da dođe do lošeg rezultata. Gledajte, prvi test je ovo sad, ove dve prijateljske utakmice. Hajde vidimo kako će se to odraziti. Da li će dolaziti na vreme na spavanje, da li neće uzimati alkohol, da li će se boriti i kad se vratimo, da kažu narodu šta je bilo i šta se desilo. Ako to funkcioniše, bit će još lakše tom čoveku ko dođe. A moja preporuka, gospodine predsjedniče Kokeza, slobodno izaberi Veljka Paunovića, mlad je dečko, hrabar je dečko. Gledajte, ne može svako iz situacije kad si svetski prvak da zapadne i odete u drugu zemlju. Teško je to. On se krvavo bori. Nemoj da novinari dovode svoje kandidate, jer ako novinari uđu da dovode svoje kandidate, rasturit će reprezentaciju. Gospodine Živodinoviću, hvala vam puno što ste bili gost emisije Srbija Realno. Uvek u vašoj televiziji. Prvo što ste šarmantni, elokventni, edukovani i ne plašite se nikog. Hvala još jednom. Molim. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite uz televiziju Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka isto vreme. Prijatne noći.